Evo počinje kuvanje. Zagrela je ulje i pripremila je povrće koje se zove raun kai. Sad je ubacila crni luk, a ovo je, sad idu ovi škampi. Sad je ubacila i škampe, tako da ovaj luk, da škampi povuku, odnosno prvo ulje povuče ukus od luka, zatim i škampi puste svoj sok i onda to ulje da aromu čitavom jelu. Evo sad je paradajz ubacila, mada je moglo bez paradajza. Po meni je bolje bez paradajza. To je na brzinu, evo, škampi su već pocrvenili, znači oni su već gotovi, to je već pečeno, pošto se peče na veoma jakoj vatri. Oni to vrlo brzo skuvaju jer je vatra izuzetno jaka, veoma toplo ulje. Evo sad ide neki njihov začin će da metne, ili će prvo raun kai. To je to povrće, kao listovi kelerabe, tako izgleda, ali je malo blažeg ukusa. Nije tako oporo, nego je slatkog ukusa. Evo i to ide. I sve ovo za mene sprema. Ovu količinu. Neverovatno. Aha, sad će rezance koje prvo u vodi obarila i to 1 minut, samo 1 minut. Ti pirinčani rezanci su već kuvani u stvari. Njima samo treba i dehidrirani, pa ih samo hidrira u toploj vodi. Evo začin ide. To je čili. Čili sos, u stvari. I malo soli. I sad će da doda još luka, ali to je druga vrsta luka. Onaj prvi je bio aromatičan, a ovaj je onaj luk koji ne štipa oči i nije ljut, nego je blagog ukusa. I to je to. Gotovo. Šamoj, whatever.